Jede mi se ovakav žele. Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. Daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probat ću malo. Pazi da se ne zagrcneš, draga Ema. Kakva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodat ću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaj u flašu. Jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko? Tako je. Sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde, bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti. O, znam, sad ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jo, što ste tako besne? Zašto ste došli ovdje? Jo, ne dirajte me. Jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super. A šta dalje? Sad ga treba staviti u frižider. Da, tako je bolje. Sad treba malo sačekati. Kotao je tu. Imam divnog pauka i lepe bubašvabe. Grančica pelina i magično pero. Neverovatna pilula za dobar ukus. I naravno, čarobni napitak. To će biti magično jelo. I naravno su potrebne pipke lignje. Sa njima će žele biti ukusniji. Sad ću sve to dobro promešati. Svaka mi čast. Dala sam sve od sebe. Ja ću uzeti Huba Bubu, moja omiljena žvaka. O da, izgleda predobro. Stavit ću žvaku u blender. Treba puno žvake. A sad to sve treba dobro promešati. Uzet ću najbolji med. Da, to mi treba. Tako je, odlično mi ide. Napravio sam žele od žvake, svaka mi čast. Sigurno će se dopasti Kate. O da, super. Sad ću sipati sve to u flašu. To je to. I na kraju ga treba ohladiti. Pogledajte, odmah se zaladilo. Moje jelo je najbolje. Odličan izgled i nezaboravan ukus. I naravno, mala šljokica. Da, to je predobro. Mislim da je već spremno. Wow, kakva velika flaša. Gledajte. Odakle da počnem? Hoću da probam ovaj plavi žele. Boja je prelepa. Da, to je baš ukusno. Ali, šta je to? Jo, pčela? Čudno, pa dobro. Moram probati drugo jelo. Ovo roza izgleda baš dobro. Ajoj, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Mogu i balon da naduvam. Cool. I ostalo je da probam posljednji desert. Ne izgleda privlačno, ali ću ga svejedno probati. Nije loše. Ups. Jo, šta mi se dešava?
Ne, bolje da ga ne pijem. Ovo jelo je najbolje, da. Svaka mi čast. Ovaj put želim lizalicu, ovakvu lepu i slatku. Znam šta ću raditi. Uzet ću lutke. Tačnije, samo jedan deo. Otkinut ću im ruke i uzet ću posudu. Zagrejit ću šporet. I sipat ću što više šećera, onda vode i sve to ću promešati. Moja lizalica će biti najbolje boje, mislim crne. Odlično! Lizalica mora biti ne samo ukusna, već i lepa. Sipat ću ovu tečnost u čašu. I stavit ću ovu ruku. Treba malo sačekati. I... da, moja lizalica je spremna. Izgleda super. O, šta ja da smislim? O, kašika? Da, treba mi. To suću šećerom. I koristit ću brener. Sa njim će sve biti mnogo brže. Ups, izgleda da sam preterala malo. Treba probati. Juj, kako vruće. Moj jezik. Ohladi ga. Upravo si. A gde je frižider? Stavit ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodat ću šećeru ovaj crveni sirup. Divno, napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. Sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, bellissimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela. I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim. Juj, kako boli. Odneću to, Kate. Eto, završila sam. Gledajte kakvu lizalicu sam napravila. Oho, kakav veliki izbor. Šta je to? Jao, čak i miris neprijatan. A ukus je još gori. I ova lizalica je čudna, ali miriše dobro. Ukus nije loš. Sviđa mi se. Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno. A ovu lizalicu ću rado probati. Prelepa je. Njam, njam. Da, evo pobednika. Da. Nisam ni sumnjao. Još malo. Lubenica. Jede mi se lubenica. O, šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni i stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost, osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno treba boja. I opet mešam. Imat ću 6 takvih činija i svi će biti različitih boja. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele, zatim naranđasti, onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve. I zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice.
O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jao, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, ruke su spašene. Ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu. Vidi, op, i to je to. Tako lako, hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku i pokušat ću da je zadržim i... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? Neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow, to je jako zanimljivo. To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš. Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imat ću vrlo ukusan sendvič. Dodat ću još i crvenu papriku. Neophodno je. Sad malo tabasco sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipat ću još malo tabasco. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neće imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i mančmelu. Sendvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jao, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! Vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću umočiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će se mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodat ću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep. Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? U pomoć!
Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. To, ja sam ga napravila. Jao, ovo jeftino pakovanje čipsa je dobila najbogatija devojka Tyra. A nije imala sreće, ali zato najskuplji čips je dobio Lilian. Super! Izgleda baš lepo. A ovo pakovanje deluje moderno. A naša siromašna Jill ima multifunkcionalno pakovanje Pringles. Zanimljivo kako radi, ali Tyra počinje. U redu, hajde da vidimo šta je unutra. Samo mrvice. Dobro, sad ću pokušati da sastavim čips. Koristit ću specijalne naočare i pincetu. Znate šta? To me podsjeća na slagalicu. Izvini, Tyra, to je vetar. Hej, Lilian, skloni se. Pokušavam da sastavim jedan čips. U redu, dok se ti mučiš, ja ću probati svoj lep čips. Izgleda prelepo. Da, a ukus je još bolji. Da, to je prelepo, želim još. To je najlepši čips u mom životu. Hoću još. Čekajte. Ruka mi ne ulazi. A šta je ovo? Opa! Neverovatno. To je baš zgodno. Dakle, nastavit ću da jedem. Jao, kako sam gladna. Hoću ja da probam svoj čips kad će se učitati. Nešto se pojavilo. Šta? Pakovanju treba krompir. Dobro, imam ga. Eto. Sirov je. Dobro, ubacit ću ga u pakovanje. I stiskam dugme. Šta se desilo? Jel je čips spreman? Sad ću da vidim. Neverovatno. Kakva tehnologija. Sad imam sveže spremljeni čips. Baš je ukusan. Sviđa mi se. Da, oduševljena sam. Pitam se, a šta još može ova mašina? Da vidimo. Šta? Predlaže mi da pomešam krompir i paradajz. Ok, sad ću da probam. Pritiskam dugme. Nešto se dešava. Uspelo je. Pogledajte. To je čips sa ukusom paradajza. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. Znate šta? A sada želim da probam da pomešam sve sastojke. Baš me zanima kakav će ukus ispasti. A sad ću staviti luk i papriku. Hajde, ulazi. Eto. A sada uključujem. Ostalo je sad čekati. Nešto nije u redu. Devojke, gledajte. Sastavila sam čips. Uspela sam. Šta se kod vas dešava? Ne, sad će biti eksplozija. Ne. Moj čips raspao se. Jadna Tyra, baš mi je žao. Ups, nisam htjela, izvinjavam se. Opa, to je čokolada, izgleda sjajno. A šta je kod Lilian? Wow, ona je dobila dubajsku čokoladu. A šta je onda dobila Tyra? Šok. Nikad nisam vidjela tako skupu čokoladu. Ali pošto je najjeftinija čokolada kod Jill, ona će biti prva. U redu, hajde da vidimo šta sam dobila. Čekajte, prazno? Ne, nije prazno, unutra je bila muva. Dobro, sad ću probati. Čokolada je baš ukusna. Da, ja obožavam čokoladu. Šta je to u mojim ustima? Čudno. Za malo da pojedem muvu. Užas. Dakle, na redu, Lilian. Marš odavde. Da, konačno mogu da probam svoju divnu dubajsku čokoladu. Ona je jako popularna i ukusna. Sad ću je slomiti. Kija! Wow! Samo pogledajte. Unutra je šarena. Koje punjenje prvo da probam? Uzet ću ovo pače. Da. Ja obožavam roze boju. To je prelepo. Oduševljena sam.
To je bilo dobro. Opa, Lilian ima čokoladu na ruci. Sad ću je polizati. Jill, šta tu radiš? Ponašaš se kao divlja. Nemoj da mi ližeš ruku. Dosta! Dobro, eto ti uzmi. Čokolada. Baš ti hvala. Ojoj, ona nije normalna. Tara, a tebi neću dati, izvini. Nisam ni htjela. Moja čokolada je sigurno bolja. Dakle, treba mi pomoć. Halo, astronauti, jel možete da mi isečete ovu čokoladu? Da, čekam. O, kako ste brzi. Hvala. O, da, odličan posao. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako lepo i skupo punjenje. Jedva čekam da probam. O, da, to je najlepše što sam ikad jela. Hoću i ja da probam ovu skupu čokoladu? Sklonite odmah. Nemojte. Pa dobro, nisam ni htjela. Nema veze, imam bolju ideju. Samo treba pozvati astronaute i zamoliti ih da ponove svoj trik. Da, uspela. Šta se dešava? Moja glava. Odlično ste odradili, momci. A sad je čokolada moja. Kako je teška. Sad ću je probati. Jill, gde si ti krenula? Sad ću te naučiti pameti. Momci, hajde. Da, hvala. Mamice. Sad je čokolada sigurno moja. Prelepo. Jadna Tyra je dobila praznu teglu Nutele. A Jill ima skupu pravu Nutelu. A šta je kod Lilian? Jo, ona je dobila najskuplju Nutelu. Zanimljivo. Dakle, Tyra počinje. Što vam je nećete da jedem? Dobro. Samo se ne približavajte. Ja, dakle, skinut ću etiketu. Poklopac isto. Da vidimo šta je unutra. Wow, to je ukusno. Nisam očekivala. Jo, fuj, to je odvratno. Devojke, nemojte da je dirate. Ona je previše zauzeta. Jo, ne mogu da gledam to. Ni ja. Eto, ja sam završila. To je bilo ukusno. Nemojte me tako gledati. Zaboravite na to i jedite svoju Nutelu. Sad ja. Lilian, ne diraj. Nutella je moja. Ješću je vrlo malo kašikom. Želim da produžim užitak. Dakle, počinjem. Probat ću prvu kašiku. Jedva čekam. O, da, to je nevjerovatno ukusno. Oduševljena sam. Dobro, što sam dobila puno Nutele. Ne mogu da se zaustavim. To je jako ukusno. Ja imam veću kašiku. Upravo si, a većom kašikom je zgodnije jesti. Daj mi je. Ne, to je moja kašika. Pusti. Ojoj. Da, cilj je postignut. Kašika je kod mene. Dakle, vreme je da probam svoju Nutelu. O, da, kako mnogo. Tako još ukusnije. Tek sam došla sebi. Pa dobro, uzmi kašiku. A ja imam najskuplju Nutelu. Čekajte, kako da je otvorim? Ne razumem. Treba mi ključ, ali gdje je? Dobro, a mogu i bez ključa to uraditi? Hajde! Lilian, ne brini, sve ću rešiti. Butleru, hajde, otvori to. Nema problema. Treba će mi samo oštra sekira. Jedan udarac i sve će biti spremno. Nije uspelo. Dobro, onda testera. Hajde. Ni to nije uspelo. Što raditi? Tačno. Dinamit. Sad ću ga zapaliti. Čekajte, setila sam se. Imam ključ od svih brava. Lilian, izvoli. Probaj da otvoriš. Baš ti hvala. A vi se sklonite odavde. Dakle, gde sam stala? Što? Dinamit? Ne treba nam. Ups! Nisam htjela. Žao mi je. Izvinjavam se, sve u redu. Pa dobro. Dakle, vreme je da otvorim ovaj sef. Wow! Unutra je puno zlatne Nutele. Da, neverovatno.
O, hoću ja da probam. Hej, Lilian, ja sam ti dala ključ, jesi zaboravila? Da, ali to ne znači da ti moram dati svu Nutellu. Jel tako? Dobro. Onda niko neće dobiti ovu Nutellu. Šta? O ne, samo ne to! I ključa nemam! Kiki, moji prijatelji također će renovirati sobe sa svojim ljubimcima. O, farbanje zidova nije lako. Moram da ospavam malo. Da li zaista zaspala? Chloe, probudi se! Probudi se! Moramo da renoviramo sobu. O ne, sama neću moći. Chloe spava kao medved, a ne kao devojčica. U redu, neću je buditi. Pokriću Chloe čebetom i uraditi sve sama. Halo, treba nam jedna kućica za pse. Odlično, kućica je već u sobi. Moram da je ofarbam u omiljenu roze boju. Odlično. Izgleda super, ali nešto sigurno nedostaje. Tačno, treba uzorak. Stavit ću otisci svojih šapa na krovu. Da, tako već bolje. Super. A sad ću uz pomoć šablona nacrtati kost. Stavljam šablon sa crtežom, prskam ga bojom u spreju i sve spremno. A sada moram dodati police. Na njih ću staviti svoj pehari. I još ću okačiti na zid naše zajedničke slike sa Chloe. Mi smo tako slatki. I pogledajte moju garderobu. Imam šta god hoćete. Odmorila sam se i spremna da... O, Kiki, da li si zaista sve ovo uradila sama? Ovdje je tako super. Ti si stvarno genije. O, lepota. Meni se veoma sviđa naša soba. O, a vlasnica izgleda srećno. Tom, smiri se, a molim te. Zašto se tako loše ponašaš? Dobro, idi. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi celu sobu. Ova soba mi se ne sviđa. Grozne. Hoću novu, renoviranu. Jesi morao zbog toga da uništiš celu sobu? Sada moram da sređujem sve ovde. Jo, nijedno mesto nije ostalo netaknuto. Kako si mogao tome? O, jesu ovi flasteri za mene? Kako slatko. Baš ti hvala. Sad ću zalepiti ogrebotine i mogu početi sa renoviranjem. Znam. Prvo ću skloniti sve pocepane jastuke, a umjesto njih staviti kućice za Toma. A pocepanu fotelju ću sakriti iza slatkog čebeta. Da, tako već bolje. Sada moramo okačiti tvoje grickalice za nokte da se ne bi više tako grebalo. Moći ćeš se penjati gore po njima kao po stepenicama, a ovaj koš ću staviti činiju. To će biti ležaljka za mog mačka Toma. Okačit ću par slika da sakrijem ogrebotine na zidu, a ovdje ću staviti još jednu ležaljku. Tu će biti mali drugar Toma. Čak sam kupila za tebe novu činiju za hranu i posudu za vodu u obliku fontane. Kako ti se sviđa, Tome? Ovo mi se jako sviđa. A vidim da si oduševljen, to je super. O, za malo da zaboravim. Moram još da napunim tvoj WC posipom. A neću da prljam ruke. S tim se odlično snalazi mali kamion. Super. O, šta to radiš, Tome? Ovo je naš novi drug, a ne tvoja hrana. Ne smeš da diraš Goldi svojim šapama. Tome, budi dobar mačak. Ne smemo da jedemo, prijatelje. Sedi ovdje i razmisli o svom ponašanju. O, kako si sladak. Ne mogu da te grdim. Hoćeš da se igramo? Jazz, znaš što mi se sviđa. Čekaj da završim i pokazat ću ti šta sam nacrtala, Bobby. Jel ti se sviđa? Jo, mog hrčka ništa ne zanima. Bobby, možda želiš da te pomazim? Ne želi. A možda hoćeš da plešemo? Hajde. Ni to neće. O, a šta kažeš na meksički ples, a? Čak ga ni meksička muzika ne privlači. Šta da smislim? Znam! Napravit ću ti lavirint. Tamo ćeš trčati i tražiti izlaz. Sigurno ćeš uživati. Gotovo! A Bobby, napravila sam ti sjajnu kućicu. Hajde da ti pokažem. Ovdje ima sve što voliš. Prošetaj se i pogledaj. Wow, Roxy se baš potrudila. Wow, sviđa mi se ovdje. Tu ima čak i bazen. Odlično. O, gdje dalje? O, vrat
Vratio sam se nazad. Bravo, Bobby! Hajde, možeš ti to! Konačno je zadovoljan! A dok Bobby prolazi kroz lavirint, ja ću malo ukrasiti zidove, okačit ću policu, a na nju ću staviti kućicu za mog hrčka. A sad ću okačiti točkove u kojima će moći da trči kad mu bude dosadno. I još treba neki tobogan iz kućice direktno u lavirint. Mislim da će ovo biti super. A Bobby, da li si pronašao izlaz? Jesi, tako si mi sladak. Ali to nije sve. Hoću da zakačim par postera. Pogledaj, to si ti, super hrčak. Baš cool. Želim još više postera s tobom. Da. Da li ti se sviđa? Vidi. Wow, a Roxy je super. Napravila mi je sjajnu kućicu. Svaka joj čast. Sad mi je ovdje baš zabavno. Spreman sam ceo dan da se penjem po cevima. Baš mi je drago što mu više nije dosadno. Ali znate šta? Još treba osvetljenje da ti ne bude previše tamno. Da. A ovdje ću okačiti avion. Baš je sladak. Želim da naduvam još i balon. Tako je. Wow. Baš je lijep. Gotovo. Svaka mi čast. Bobby, hoćeš da letiš? Da, znam da ti se sviđa. Čeri, gde ćeš? Dođi kod mene. Daj da te skinem. Duša mala. Tačno. Smislila sam nešto. Napravit ću ti peskovnik. Znam da mnogo voliš pesak. Mislim da je tog dovoljno. Super. A sad mi treba malo kamenčića da ogradim mesto sa peskom. Da. Divno. I dodat ću malo veštačkog zelenila. I nekoliko kaktusa. Wow, to je prelepo. Cherry, to je kao tvoje prirodno okruženje, zamisli. Jel ti se sviđa? Što? Ne sviđa ti se? Tačno. Okačit ću ti ljuljašku. Znam da je voliš. I pošto ti se dopada da se penješ po zidu, hajde da ga ukrasim lepim biljkama. Da, lepota. Sad je ovdje prava džungla, zar ne, Cherry? A moja gazdarica Betty tako brine o mene. Napravila mi je ljuljašku, sviđa mi se. Mislim da ti treba bazen. I njega sam ukrasila kao tvoje prirodno okruženje, da se osjećaš kao kod kuće. Sigurno će ti se svidjeti. Sad možeš da plivaš. Vidim da ti se jako sviđa. Toliko sam srećna što sam uspjela da napravim za tebe udobnu kućicu. Ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo. Tako sam srećna. Kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, ne. Slomila si našu kuću. Ups. Ne brini. Nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo, posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro, bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je, to mi treba. Ostalo samo staviti krov, to je lako. Kakva lepota, kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam, hvala. Tako mi je drago. Čekajte, šta se dešava? Ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili ja sam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim.
Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću da ja... Ovo, šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. O, to je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. A zid je ostao nefarban. Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi huba buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da! Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. O, ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati. A mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično mi ide. Pogledajte, ispala je odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljašku od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. Mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. O, ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo? O, da! To je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da! Kakva lepa ograda! Wow, i meni se sviđa svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O, da. Ali to još nije sve. Trebaju nam opasne biljke. Eto ih. Savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da! Sve baš cool! Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster. Staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice obožavam. Jo, šta je to bilo? Šta? Eto ti!
Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja. I to je to. Kako ti se sviđa? To je prelepo. Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A pogodite šta ćemo imati na zidovima. Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Oho, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo. Obožavam ovo mjesto. Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava. Eto, uspeli smo. Wow, i vi imate lepu kuću. Čestitam. Treba razmisliti. O, tačno. Za početak ću farbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipet ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. O, da, odlično mi ide. Izak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Ej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. O, kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. A zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. O, to je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. O, imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Ej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva, nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako.
Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. Cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. O ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gdje da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gdje ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Cool! Šalim se, a ni nešto ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta će mu kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane,
da ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zako dlazi, smetaš mi? O, vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu, to je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moje lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako je tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roze Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blaster ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. A moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli brac. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. Da, to nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Oho, Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako je, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta tu radiš? Prestani! O ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebecca isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. A nije istina.
Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Brac. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Oj, spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, a biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. O da, ispao je odličan dnevni boravak. A šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju u obliku usana. To je baš u stilu moje Brac. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj Brac. Ha, šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje Brac. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo! Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ovoj kući. Oho, a nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. O, što je to? Žurko? Jill, pazi se, pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moj Brac ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa Brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj Brac obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, Brac obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoj Luka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili Brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. Imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta Brac. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka. U obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj Brac. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me.
razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lijepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brat isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brat mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta? Mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brac izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie.